Dobro večer. Emisija Nezvanično, moj gost Miladin Stevanović Cakan, pilot. Dobro večer, dobrodošli. Bolje vas našao. Imamo li mi dovoljno pilota danas ili još uvijek moramo da se uzdamo u stare snage? Pa, danas još uvijek se uzdamo u stare snage, s obzirom na avijaciju koliko posjedujemo, imamo dovoljno pilota. Mislim da imamo više pilota nego što imamo aviona danas, s obzirom da svi znamo što je bilo 99. koliko nam je avijacija uništena, ali dobro je što taj kadar je ostao tu gde jeste i tako održava se, vrši trenažu na to što imamo i nadamo se da će sa nekim novim kontingentom nekih boljih aviona, savremenijih, da i mi na kraju osvežimo naše to ratno vazduhoplovstvo. Da ste u situaciji da se pitate i da imate ono neograničen budžet, šta biste vi kao stari iskusni pilot volili da vidite u našim vazduhoplovnim snagama? Pa s obzirom da su se okolnosti promenile u svetu, pa i u odnosu na našu zemlju, u našem okruženju, mislim da nama ne treba neka magnolamska avijacija kao što smo imali, recimo 550 borbenih aviona i tako dalje. Treba nam jedna, treba nam jedno 2 do 3 eskadrile, a to je negde 12 do 15 aviona koji su savremeni, kao što je to MiG-29, MiG-35, isto bi voleo, voleo bi i Phantom i tako dalje. Međutim, za naše uslove MiG-29 GM bio bi sasvim zadovoljavajući da brani i čuva naše nebo od svih uljeza koji bi se ustremili na nas. Mislim da to i je u planu, u strategiji naše vlade, a i našeg ratnog vazduhoplovstva i naše vojske u nekoj budućnosti da to i ostvari. I mislim da je to sasvim dobar aršin za ove naše prilike sada. Interesantno je i pored NATO bombardovanja i pored svega što nam se izdešavalo, mi dalje imamo najjaču avijaciju u, kako oni sad to kažu, popularno u regionu. Pa jeste, zato što smo imali dosta toga, pa oni su uništili dosta, ali dosta je ostalo. Recimo, najžalije je to što su nam uništili te 29-ke, ostale su samo dve danas koje su upotrebi, jedna treća koja se priprema. Imali smo ih 18, i najveći žal je za to avijacijom, jer je to jedna, to su savremeni avioni koji su mogli da služe još. Danas ne bi imali taj problem da mi nabavljamo, jer to nisu jeftini aparati. Mora se izdvojiti iz budžeta i da to poreznici plaćaju i tako dalje, građani. Mi bi danas to imali i sasvim bi bilo zadovoljeno naše potrebe i naše nebo bi bilo sigurno i branjeno. Međutim, imamo tu našu avijaciju kao što je G4 Super Galeb, ORAO i MiG-21, koji još uvek kao strateški vazduhoplovi može da služe i služe za one potrebe, jer mi nećemo da vodimo neki napadački rat. Mi će vodimo uvijek odbrambeni rat. I dobro je što imamo tu avijaciju da bi kadar zadržali, da taj kadar može na tim avionima da leti. I tačno je, niko nema u okruženju od ovih bivših republika pa takvu količinu i takvu vrstu avijacije i takav kadar. Mi smo još uvijek tu, što s toga tiče, najjači i dominiramo po tom pitanju, kad je u pitanju naše ratno vazduhoplovstvo danas. A kada je u pitanju Miladin Stevanović Cakan, nekada, čega se najradije sećate iz detinjstva i da li je se tu nešto izdešavalo što će na neki način da odredi vaš dalji put i ono čime ćete se baviti? Pa, što se tiče određivanja mog puta, on je već određen i njega sam preplivao. Tu sam na kraju svoje karijere, na zalasku, još uvijek se bavim letenjem, ali moram da počnem od tog detinjstva. Ja sam rođen u Donjem Štiplju u jednoj seljačkoj porodici i tamo sam završio osnovnu školu i
veoma sam ponosan što sam rođen u jednoj seoskoj porodici, što sam rođen na tom prostoru, tamo u selu, u tom ruralnom prostoru, i što sam to svoje detinjstvo proveo tamo. Na to sam veoma ponosan, jer mislim da i tok sam moj životni put bi bio možda drugačiji da nisam tamo rođen, da nisam tamo imao svoje detinjstvo, da nisam izašao iz takve sredine i da nisam osetio čari tog seoskog života kao dete. Tako da to je jedan, to detinjstvo nosim sa sobom kroz ceo svoj život i nikad ga ne zaboravljam. Mislim, tu su moja prva maštanja. Sećam se, nas smo četiri brata bili, ja sam drugi po redu, starija deca su čuvala ovce, mlađa deca su čuvala svinje, tamo kod pojata i tako dalje. Često sam maštao, gledajući te metalne ptice kad su preletale iznad ovih naših prostora tamo, u formacijama, sećam se, to je bilo posle rata, 46. 7. Ja sam ratno dete, rođen sam 41. 8. maja, a 6. aprila je 41. počeo rat. Znači, posle mesec dana ja sam rođen kad je počeo rat. A 46. 7. kad sam već stasovi, kad sam pred školu treba da pođem i tako dalje, počeo sam da maštam. Kao svako dete što mašta. Mislim da ne postoji dete koje ne mašta. Neko mašta o nekim lutkama, neko mašta o kamiončićima, o kolima. Tada nismo o kamiončićima, nego o nekim drugim stvarima. A mene su inspirisale i tako kako sam sve stari bio, te metalne ptice gore koje ja nisam tada mnogo razumeo još kao mali, ali sam se stalno pitao kako izgledaju ti ljudi koji gore upravljaju tim pticama. I te kasnije sam shvatio te prelete formacije sa jedno preko sa juga na sever i sa severa na jug, koji su to avioni bili i zašto su oni preletali. Te kasnije kad sam stasao, kad sam već pošao. Koji su to avioni bili i zašto su preletali? Pa evo To je 47. godine. To je 47. 48. U Nišu je bila naša vazduhoplovna baza kao i danas, što je niški aerodrom, tamo i vojni i civilni, a u Zemunu je bio vojni aerodrom, tako da i civilni i vojni, tako da su oni, da li su to bile neke vežbe ili su samo prebazirali, pa su jedne, kasnije sam saznao da su Thunderbolti preletali i u bazu i tamo im je bila baza, prvo je bilo u Zemunu, a Jakovi ruski su bili u Zemunu, stacionirani. Pa onda je bilo tu još i Moskita i još nekih. Kasnije sam saznao, vidio sam ja da su oni različiti po konfiguraciji, po obliku i tako dalje, ali nisam pojma imao koji su to, kasnije sam saznao. I bilo je tu čak i Spitfire-a, imali smo i mi i Spitfire-e, jer sve posle rata što smo dobili od raznoraznih i od kao ratnu oštetu i tako dalje, to je bilo skupljeno i tada u to vreme mi smo imali dobre avione, jer Spitfire je jedan najbolji lovac u Drugom svjetskom ratu koji je praktično odlučio sudbinu ove Velike Britanije. Thunderbolt, to je avion američke proizvodnje, jedan bombarder, lovac. Kad je pun bombama i raketama, topovi mitraljezi, on izbaci to, kad to izbaci, on je odličan lovac, koji ima ogromnu snagu, bio je dobro zaštićen. Njega je bilo teško oboriti. Zašto? Zato što je on imao takvu konstrukciju, prvo oko pilota je imao čeličnu ploču, zaštićen je bio pilot potpuno od pozadi sa čeličnom pločom da ne može da probije u meci. Drugo, imao je takvu konfiguraciju zmaja napravljen čvrstu. Ima jedan dokumentarac gde ga Švaba gađao dok potrošio municiju,
on se prvo zapalio, pa ga se ugasio, motor nikad nije stao. 300 i nešto metaka ima i ovaj je, pošto nije mogao, teo da napusti avion, ali kabinu nije mogao da izbaci, da otvori, on je ostao unutra, plamen je prestao, motor i dalje radi i on je tako stigao na ostrvu u Britaniji. 300 i nešto rupe ima izbušene i na kraju Švaba, kad je ga zadnji put gađao, sve mu pokido rep, krila, ono, sve, kofron se ga napravio, on i dalje gura. To je bio strašan avion. Došao Švaba, pristrojio mu se, nema više municije, pozdravio ga i otišao. I taj Švaba je posle pričao da je to čudo, da on sa celom municijom nije mogao da obori taj avion. To je ovako jedna sekvenca, baš sam se oduševio kad sam taj dokumentarac dobio, imam ga tako kad sam ga gledao. Tako da, u to vreme smo imali tu avijaciju koju smo, eto, kažemo, kasnije, kako je posle 48. Sa Rusima informirao i ono i tako dalje, strategija se malo promenila, jer mi smo bili oslonjeni na rusko naoružanje i vezani za njih što se tiče te tehnike, pa i same obuke naših pilota i tehničkog osoblja. Međutim, kad se tu pomešale kape posle 48. onda se prebacilo ta strategija na zapad, naročito prema Amerikancima. Amerikanci su to jedno dočekali, jer Tito je tada odigrao tu dobru ulogu, on je balansirao lepo tako da je dobio dobru podršku i materijalnu i finansijsku pomoć. Da li je tačno da smo mi prvi u Evropi imali supersonične avione? Mislim na SFRJ. Tad je bilo FNRJ. Ja ne znam da smo baš prvi, ja mislim da su imali Italijani i da su u stvari tačno je da smo mi prvi dobili, jer ono što su imali Italijani i što su bili u Nemačku, to su bili Amerikanci koji su tamo formirali svoje baze i svoje NATO, to su njihovi bili, a mi smo od Amerikanaca dobili prvog lovca F-104 i Thunderbolta, Sabre i Thunderbolta. I na tom lovcu prvi put kod nas je probijen zvučni zid u donjoj vertikali. I to je bio pojam, iako je taj lovac tada, Amerikanci su ratovali u Koreji sa njim i tako dalje, ali je bio prvi mlazni lovac u našem ratnom vazduhoplovstvu i na našem području ovde, imali smo ga i naši piloti su odlično letali. Međutim, kad su naši piloti prešli sa ovih aviona o kojoj smo malo prepričali na te mlazne avione, onda su počeli neki da eto tako se negativno izražavaju o toj tehnici pilotiranja. I pitali su jednog pilota zašto, on je ovako hteo javno tražiti od komandanta da to iznese, pa kaže sad su svi dobri piloti na ovim avionima. Ovde svi dobro lete. A na onim avionima koji su bili sa klipnim motorima se znalo ko je dobar pilot, a ko nije. U čemu je razlika i kako se to znalo? Razlika je strašno velika u tehnici pilotiranja. Na onim mašinama je moralo da se leti aktivno. Zato što tamo ima mnogo momenata i tu je sve zauzeto, ruke, noge i glava. Ovde na mlaznoj mašini nema momenata, zato što ima potisak od pozadi. Nema tih momenata. Noge više tu nisu potrebne, sem u poletanju, da se održi pravac, posle više noge, samo palica, snaga i hoćeš veću brzinu ili manju. I sa velikom snagom se manipulisalo. Kad se ima velika snaga, onda je mnogo lakše upravljati i leteti, i rezervna snaga je tu i sve ostalo. Onda možeš i da stigneš i da pobegneš. Međutim, ovde
Kod ovih aviona oni su imali ograničeno, maksimalna brzina je bila 650 do 700 km. I znaš da ti to limit. I znaš da u tom opseku moraš da uradiš što treba da uradiš. A to samo možeš da uradiš ako si vešt i dobar pilot i imaš dobru tehniku pilotiranja. I zato su oni tada govorili, na ovim avionima svi dobro lete, a tamo se znalo koji su bolji, a koji su loši. Znalo se ko može i ko ne može. Pričali smo dakle o detinjstvu, o tome kako ste prvi put ugledali na nebu dakle te čelične ptice, avione 47. 48. godine. Šta se dalje dešava? Gde vi idete dalje, gde odlazite? Evo ovako, postoje osnovne škole, četiri razreda u Donjem Štiplju, ja odlazim u Kragujevac, završavam peti razred sa bratom, onda te godine mi umire otac, vrlo rano sam ostao bez oca, vraćamo se ovde ponovo u tadašnje Svetozarevo, u osmogodišnju školu i dalje nastavljam školovanje, majka ostaje u selo sa još dva brata, mlađa, a moj deda je imao dosta imanje, 30 hektara u to vreme, trebalo da se radi, majka i deda, samo su ostali, otac je umro, ona je imala stoku i tako dalje. To je deda po ocu ili po majci? Deda po majci, jer moj otac se prizetio na to imanje iz Lozovika, on je bio puškarski majstor, završio je kod ove puškara, čuvenog ovdje u Jagodini zanat, bio je puškar, ali eto, obolao je na bubrege, pluće i tako dalje, i onda je... Rano je preminuo. 52. godine umro, tako da u 10-11 godina sam ostao bez oca. I onda sam nastavio taj svoj put školovanja, majka je tu donosila hranu, ja sam svake subote i nedelje išao kući, ovih 10 km od Jagodine do Štiplje, to za mene je tada u to vreme, iako je to bio makadam put, seočki putovi, blatnjavi, nije ništa značilo, mladost je tu, tako da i taj period je bio malo teži dok sam se školovao, a onda srednja škola, pa onda, a dok sam se školovao ovde, kako sam počeo i zašto sam ja uopšte danas pilot i kako sam otišao u avijaciju, mi smo ovde imali aeroklub koji je osnovan još 36. godine, 1938. je počeo sa radom i radio je sve do rata, za vreme rata nije radio i od 45. kad je rat završen, do današnjeg dana aeroklub postoji i radi, čiji sam ja danas predsednik. A u to vreme, dok sam ovde bio u osmogodišnjoj školi, ja sam postao član tog aerokluba. Kako ste postali član aerokluba? I to evo slučajno, tada je aeroklub bio, on je bio i dole u Sokolu, u društvu, gde je Partizan, gde je sada zavičeni muzej, i na skveru tu preko puta, gde je muzička škola bila, i onda u Podrumče, pa i na Levač kasnije i tako dalje. Ali kad je bio u Podrumče, ja kao, u osnovničku školu deča, mislim da sam bio u šesti razred, kad sam došao ovde u šesti razred, video sam dole tamo ispred Podrumčeta ima jedno prozorče, pa je bilo razbijeno neko staklo i dole se vidi i dole sam vidio da neka deca rade nešto, prave nešto, neke modelčiće od drvene i balze i tako dalje, papire, i onda sam ušao i tako ne bivajući se dole sišao i gledao. Instruktor modelarstva je bio Boža Vrbaški, koji je bio modelar u Livnici tada. Jedan lik, dobar lik, dobar pedagog, dobar majstor, dobar modelar. I on vidi da ja tu stojim i gledam i on mene pitao, šta ti gledaš tu, ćeš ti da nešto radiš ovde? Uđi ili izađi. Da, kaže, pa rekao ja bi, ali ne znam kako i tako dalje, on kaže, ajde, kaže, ovde je ovaj aeroklub i tako dalje, sve mi on objasni, ja se učlanim, dobijem člansku kartu i sve tako. I počne, ja sav srećan, jer je meni bila, meni u stvari tehničke nauke leže i organizacija. I ja sam sav srećan bio što sam pristupio toj deci, i vrlo brzo sam se uklopio i vrlo brzo sam osvajao
sve te operacije upravljanja modela, a naročito sam jedva čekao kad će da ih pustamo na livadi, da izađemo i da ih pustamo i da vidimo koji, čiji će model više da leti i tako dalje. I tako je, tu sam se ja usisao i do kraja sam ostao tu i iz aerokluba nikad nisam izlazio. I kad sam završio srednju školu i izašao je konkurs za prijem škole za zemljih oficira pilota, uslov je da si član nekog aerokluba i da si uključen u neku sekciju. Modelarsku, padobransku, letačku i riljičarsku. I ja sam konkurisao zato što sam bio u aeroklubu član. Dakle, to mi je pomoglo, je tako? Da uopšte konkurišete? Pa to mi je trasiralo da uopšte mogu da konkurišem, a to mi je onda, pošto sam na konkursu prošao, iz komande ratnog vazduhoplovstva su me pozvali, mene i još Jegdića onog što je bio bokser nekad, pa je u komitetu posle bio, neko Živanovića, Slobodana, na pregled u institutu za letaču u Zemunu. I tamo to su pregledi tada bili ovako, baš pregledi rigorosni, i danas su isto ti pregledi takvi, kad je u pitanju vojska. Znači, tačno je da piloti moraju da budu... Pa mora u startu da bude zdrav. Zamislite vi nekog mladića, dođe, on hoće da bude pilot, i on u startu već mu nešto fali. Pa kako će da budu 40-50 godina? Tako da je taj kriterijum bio potpuno definisan što se toga tiče, pogotovo kad je u pitanju vojske i vojni piloti. I vi ste prošli tako? Ja sam prošao sve te preglede, Jegdić je ostao otporno ušno, a ja i Slobodan smo prošli. Međutim, šta se desilo? Rota, ne znam da si čuo za rotu, koji je bio u vojnom odseku, on dobije od komande da smo mi prošli pregled, dobije svu dokumentaciju i on sada zna da u akademiju mu ne ide svake godine za pilote ljudi. To je prvi put, dugo nije to se desilo. Niko nije iz ovih krajeva. Pa niko još dugo, bio je neki Ratko iz Kolare, ali pre nas, pre 10-15 godina i tako dalje. I on sada, taj materijal, kad je dobio, on ga je stavio tamo negde u nekoj fioci ispod nekog materijala da ga ne bi zaturio negde, da ga tu bude po stolu, da na vreme nas otpremi kad bude vreme, a treba tek da se ide 1. oktobra. A on je materijal dobio još u avgustu. I ništa, ja sam se interesovao, ne dolazi niko, ništa ne obaveštava, niti on nas obavestio. I zamislite koja slučajnost. Rota, tražeći nešto tu po tim fijokama, tog dana, kad je trebao da nas otpremi, on nađe taj materijal. I on dođe kod mene, nađe me, pronađe me kući u Kosta Braševića i uleti ko da ga je bacio neko ovako. A on je vidio svoju odgovornost tu, šta je sve trebalo da... Snosio bi oni konsekvence da to nije našo, je tako? Kako da ne, ne postati kandidate koji su pripremljeni, prošli sve i tako dalje, koji su tamo u akademiji se čekaju, postupak, procedura. On je uleteo i kaže, znaš ti da danas treba da ideš u onu školu vojnu pilotsku što si konkurisao? Neko ja znam, ali ne znam, baš da danas je ko... Danas, kaže, ideš, kaže. Kako bre danas? To je bilo negde oko 11 sati. Našao ovog pre toga, pa došao kod mene, Slobodana, i kaže, preko slušaj, ja moram da kaže majci da dođe. Nema šta, kaže. I ja nekako meći, ja majko pregne kola, imali smo te čeze, ona dođe tu, a onda ja nju ispratim. I kaže meko, nema da ste da, ona mi izvadio i karte, i sve. Samo da vi, što je moguće, preodete. I on nas, jer tada je bila ona pruga, Ćira, koji je do Sarajeva išao, odnosno i od Sarajeva, ne od Sarajeva, pa do Titograda. Ona me, sve to, i on, kad nas je ubacio u
šest i nešto, ne znam kad je voz bio, on je posle mi on to pričao kako mu je laknulo, šta je moglo sve da se desi i tako dalje, da ne pričamo to dalje. I tako mi srećno stignemo, sve to ovaj... I gde ste otišli? I otišao ovaj tamo, javlji se u jedinici u Titogradu, ovaj, sve je bilo, ali je, samo da tog dana nije to odradio, da je ostalo još to da on ne bi to ni sutra, ni preksutra, ovaj, vi ne biste stigli na vreme. Ma ne bi ni krenuli tri godine, ovaj, bilo bi intervencija gde je, kako, šta, razumije, možda bi posle kasnije, ali bi sve to bilo posle, ljudi već tamo, pitomci ovi, ustrojeni, obučeni, počelo ovaj, ustrojavanje i tako dalje, kasnije li bi, ali bi... A šta je majka rekla za tu odluku ništa, da majka, budete pilot? Majka je, ovaj, prosto nije verovala ništa, ona je otplakala i ja sam zato i nju ispratio. I pošto sam ja dosta bio samostalan, pošto, eto, kažemo, ovaj, sam se otisnuo iz sela, ja sam bio stalno samostalan, meni to nije teško nikad padalo, ovaj, tako da taj moj put, što ja znam, ovaj, eto, tako, sam sam ga na neki način i ovaj, pravio, ovaj, trasirao i tako dalje. Ovaj, jer jednostavno, tu je roditelj koji, ali pošto majka je kao majka, ona za žene ima dva, tri razreda osnovne škole, ona misli samo kako će nas da prehrani, da, prehrani, da nas otpremi, sve nas je izvela na put, niko nije ostao na to, u tom selu, šteta, ovaj, pošto je bilo i manje, ali posle ono, preko 10 hektara su oduzeli i tako dalje, sve što je bilo, ono, jer je ostalo nešto tamo? Sve je ostalo, domaćinstvo, ali je sve propalo. Sve onako jednoga tamo. Ovaj. Niko od nas nije imao volju da to obnovi. Ne znam da će ovi naši mlađi, ova naša deca nešto, vidim da ona, oni nešto pokušavaju, vidim da idu tamo, ali idu za 1. maj. Kad tamo roštiljaju i tako se provode. Ali možda će oni nešto da to, ovaj, znači ništa nismo prodali, stoji to sve imanje. Sve stoji kako je. Još imanje koje smo imali, koje nam oduzela država, vratila nam i tako da je u celosti to stoje. Mi kao braća nikad se nismo delili, svako ima svoje, ovaj, svoju porodicu, svoju službu, danas smo u penziji svi i tako da, ovaj, živjeli smo uvijek složno, jedan za drugog. I tako da nismo... Stižete dakle vi u Titograd? Da. To je današnja Podgorica za ovih, današnja Podgorica i počinje ovaj ubitačni tempo, prvo ona vojnička obuka, što mora svaki pitoma da prođe, ta strojeva obuka, ovaj, koja je za nas bila stvarno teška. Zamislite, vi dođete i sad počnete ovaj, a tada u to vreme 60. godina, a i ranije još, u vojsci je bilo sasvim drugi režim. Danas je vojska pesma, danas je to, tamo je bila u to vreme disciplina. To je bila ozbiljna vojska? Preozbiljna vojska. Preozbiljna vojska. Preozbiljna vojska. Ta vojska je stvarno bila kovačnica novih ljudi u to vreme. A ovaj, čovjek kad izađe iz te vojske, on mora da bude bar za jotu bolja ličnost, odgovornija, ovaj, i prema sebi, i prema drugome, ovaj, i sasvim jedna malo drugačija formina ličnost koja je spremna da već samostalno, posebno je to bilo dobro za onu decu koja nisu se na vreme osamostavila, ali tu hteli, ne hteli, morali su da se osamostale i da jednostavno se suoče sami sa sobom i sa tom težinom i disciplinom koju moraju da prihvate. I nema druge. Nema. Ne postoje alternativa. I onda kad se završila, kod nas je, pošto smo bili pitomci, ovaj, spremani za pilote, ovaj, ta obuka išla po ovaj, skraćenom postupku, ali je morala po programu sve da se prođe. I kad smo to prošli, ovaj, taj mesec dana, to nam je bilo najteže, onda jasno učionica. I onda je tu jedno pakleno ovaj, predavanje i paklena nastava.
veoma obimno i teško sadrži tog gradiva. Tu su i vojni predmeti, tu su i iz avijacije predmeti svi, ali i posebno vojni, se mi spremamo za oficire. I sad, ne mogu ja kao oficir da budem samo, da samo znam taktiku vazdušne borbe u vazduhu. Ja moram da znam taktiku i dole, moram da znam i artiljeriju, šta se dešava, kako i tako dalje, i kopnenu vojsku, i mornaricu i sve ostalo. Jer se ne zna u ratu gde će koga šta da zadesi i gde će da dođe. A sve što leti mora i da padne? Sve što leti, niko gore nije ostao. Svi su, samo je stvar ukusa kako ko pada. Da li normalno si razi ili pada strmoglavo. Tako da, eto, ali... Kao mlad čovjek, dakle, susreli ste se sa poteškoćima. Imali ste ih i pre toga kroz detinjstvo. Da li vam je to pomoglo da lakše prebrodite te teške situacije u vojsci? Jeste. Meni je upravo ono što sam rekao, kao seljačko dete. Jer sam imao tamo drugove koji su dolazili sa asfalta, sa iz tih gradova gde nisu osetili ni malo nikad seljački život i tako dalje, koji su teško to podnosili, kojima je mnogo teže bilo nego meni. Meni je, recimo, odnosno na njih to bilo pesma. Jer mi nije toliko to teško palo. Jako je to teško. Jako je to bilo disciplina i tako dalje i teško i trebalo je sve to odraditi. Ja sam to sve odradio. Čak sam neke stvari, za razliku od njih, bio i zadovoljan što sam mogao ja tako to da odradim i što sam mogao da budem u tom smislu ispred mnogih koji su bili u tom mom okruženju. Međutim, ima jedna druga stvar, morao sam dosta da radim na sebi kad je u pitanju učenje. Mnogo od te dece još u to vreme su učili jezik, strani jezik, engleski i tako dalje. Ja sam učio nemački, a za avijaciju je bio potreban engleski. Pa onda sam morao više da učim i mnogo druge stvari. Bilo je tu neki od momaka koji su konkurisali, koji su pošli već i na fakultet i tako dalje, pa su eto tako imali više tog znanja. Ali jednim radom, jednim upornim radom, ja sam kad sam shvatio zašto se ja spremam, ja u početku nisam shvatao da ću ja stvarno da budem pilot. Ali kad sam shvatio da sam ja zakoračio i da mi je to prvi korak prema građenju moje letačke karijere, e onda više ništa nije moglo da me zaustavi. Pogotovo 61. u istoj toj akademiji, posle tih svih nastava organizovao je naš školski puk prvi informativni let. To je prvi ulazak u avion, tako? To je prvi ulazak u avion i prvi let. To teško je opisati rečima, to nikada se ne zaboravlja. Sećam se da te noći, to je bio 8. januar, drugi dan na Božić, tada se Božić nije, ali ponedeljak je bio, bilo je 18 stepeni u Titogradu tada. Bilo je toplo, lepo vreme. Ali te noći, kad su nam pročitali posle nastave plan, ko s kojim nastavnikom leti, kad u kom avionu i tako dalje, i kad smo sve to saznali, kada će da bude briefing, priprema i tako dalje, i ceo raspored za sutrašnji dan, praktično svi smo bili uzbuđeni. Ja
ne znam da sam spavao te noći 2 sata. Primećivalo se to i na drugim pitomcima i znam da su svi bili ovako uzbuđeni i jedva čekali taj trenutak, jer je to nešto što čovjek prvi put doživljava. Drugo je to da sam ja bar nekad seo u neki putnički avion, ali nikada. Ja to tada nisam video, nisam prišao avionu, sem što sam ga video gore u preletu. I onda dolazi taj dan, briefing, priprema, onda sa pregled aviona, a pre toga lekar ustroju meri puls, pregleda sve živo, tako nekima je malo skočio pritisak, tako to je što, sasvim normalno, a onda ulazimo u avion za puštanje, motor bruji, grejanje, sve radi nastavnik, mi samo posmatramo, i jedva čekamo, onda dolazi mehaničar, daje nastavniku da potpiše knjižicu o ispravnosti aviona, posle probe motora i svih drugih sistema, sklanja podmetače i krećemo sa starta. Sećam se svaki hod, svaki metar koji smo prešli tako dalje na izvršni start, na toj betonci, i kad je dao punu snagu, nisam osetio kad se avion odlepio od piste, tek kad sam pogledao, video sam da je to izvesna visina, nisam mogao da procenim koja, a onda kad sam video da su te kućice dole po selima male, onda sam znao da smo na nekoj pristojnoj visini. Let je trajao 45 minuta, to moje uzbuđenje, kako je let odmicao, tako je i ono splasnulo. I na kraju, kad smo sleteli, ja sam bio tako oduševljen, kao da sam bio u nekom drugom svetu, a ne samo ja, nego svi pitomci, a onda, eto, između sebe, šta smo videli, kako smo, i tako dalje, nastavnik nam dao uvek pomalo da uhvatimo komanda, ajde probaj, i tako dalje, mi smo tako uhvatili, grubo se ponašali prema tim komandama, a o njemu je bilo to interesantno, kao što i meni poslije kad sam bio nastavnik, interesantno je bilo kako prvi put čovjek koji uhvati komande, kako radi sa njima i tako dalje. Ko je to bio avion? To je bio avion Aero 3, naše proizvodnje za obuku, početnu obuku pilota. Jedan izvanredan avion koji je oškolovao mnogi pilote. I u ratnom vazduhoplovstvu i u vazduhoplovnom savezu Jugoslavije. Pre njega je bio Aero 2, koji je bio veoma nezgodan avion za tu obuku. Mnogo je pitomaca i nastavnika sa pitomcima izginulo na tom avionu. Zašto? Pa zato što je imao loše aerodinamičke performanse i nije trpeo velike nagibe u zaokretima. I svaka greška je bila kobna. On je leteo, klasa ispred nas je letela, mi smo bili tada na teoretskoj obuci još, i samo da ispričam taj detalj, pogine jedan pitomac na četvrtom zaokretu, dao mu je preko 30 stepeni nagib u zaokretu, pogine, a onda to završi i posle nedelju dana, ajde ponovo letenje na istom tom Aero 2 avionu, i sada komandir eskadrile, da ne bi fama bila među tim toj klasi koja se završava u obuku, a tek u našu klasu je uveden Aero 3 prvi put te godine kad smo mi počeli, a do taj je bio, i on seda sa jednim od nastavnika da pokaže da ne mora, iako se da veći nagib, ali je tad govorio treba veća snaga, da se pogine i da se avion padne, da ne mora da padne u nepravni položaj. Seda sa tim nastavnikom, ide da pokaže, radi to i obojica ginu. Tu, pred svih, na oči nas. Vi stojite i gledate. I to je presudilo tog dana
komandant ratnog vazduhoplovstva izda naređenje da taj avion se povuče i da više nikad ne leti. Šta čoveku prođe kroz glavu? Pitomac gleda, gine pitomac, nakon toga gine iskusan pilot. To je veoma loše na nas uticalo. Iako su dosta radili i neuropsiholog i psiholog i tako dalje, uvek su radili sa nama, baš po tom pitanju su nam to povećali, išli na te razgovore, dolazili su, predavali su nam da to je ljudski faktor, da to jeste ljudski faktor i sve što se dešavalo jeste ljudski faktor. Trebalo je poštovati, ako je u VTN-u, vojno-tehničkom tom upustvu napisao taj instruktor, napisao konstruktor i pri ispitivanju da ne treba preko 35 stepeni nagib na tom avionu, ne treba mu davati nagib. Međutim, taj ljudski faktor je uvek nekad znao da zakaže i sve što se u avijaciji dešavalo, 99% je ljudski faktor. U avionskim nesrećama? U avionskim nesrećama. Pa bilo kako Čak i kad je avion, kad je sistem i motori i tako dalje, ako nešto otkaže i neispravno, pa opet je neko zakazao dole, nešto nije pregledao ili tehnika, ili u vazduhu pilot. Nešto nije odradio Kod nas, recimo, evo da samo apostrofiramo kako stoji tu kod nas kad je u pitanju ti udesi i katastrofe. Kod nas je samo jedan pilot, neki Slovenac, poginuo zbog otkaza tehnike. I on uopšte nije kriv. On je na tom avionu, takozvani kurir, poneo dva padobranca, došao do određene visine, neki 700-800 metara, i otkazala su mu komande po bočnom nagibu. On je izbacio prvo jednog padobranca, pa drugo padobranca, i došao na 150 metara. On je imao padobran, on je mogao prvi da iskoči da napusti avion. On je spasio jedno, pa drugog. Kad je on trebao da iskoči, bilo je kasno, i on je sa tim avionom udario i tu je poginuo. Ja sam predlagao, tad je bila ona stara naša Jugoslavija, u Vojnom savezu Jugoslavije, da mu tom čoveku da se podigne spomenik, jer je to jedina žrtva u našem vazduhoplovstvu koja je poginula ne svojom voljom, nego otkazom tehnike. Kasnije se utvrdilo zašto je to, i to taj slučaj, to je tako banalno, da je neki akumulator gore koji je bio u hangaru, pa je curila kiselina, pa je na krilo aviona i na toj komandi tu polugu ta kiselina pojela, pa je onda puklo i tako dalje. To je strašno. I ako analiziramo druge naše udese, recimo Žika Maglić, as iz vojske, prelazi u JAT, on je vodio akro grupu na Sejbrovima, stvarno je as bio komandir eskadrile, na Karaveli u Maganik udara i sa putnicima u vrh Maganika od Mojkovca prema Crnoj Gori, zato što skraćuje proceduru. Šta to znači skraćuje proceduru? On ne ide na radio far, nego zato što poletao iz Prištine, treba dođe na radio far, da ide 2 minuta od radio fara koji je kod Mojkovca, pa tek onda da ide u snižavanje prema Podgorici, prema tadašnjem Titogradu. On ne ide na radio far, skraćuje ovde, ne dolazi, nego može on to skraćuje, a bilo je malo oblaka, malo čisto, malo pa i ulazi u oblak, skraćuje, i kad je ovde ušao u oblak, skratio proceduru, on je sa krilom zakačio, njemu je trebalo 5 metra da je bio pomeren desno, on bi prošao. Udara i gine sa svim putnicima, sa Karavelom. Znači, ljudski faktor. Šta je radio far, samo da ljudima pojasnimo, to što on treba da prati?
Radio far u avionu postoji ovaj radio kompas. Signale šalje do antene radio fara i ima povratni signal i dok drži nulu prema radio faru, on ide tačno na radio far. To je radio sredstvo po kome se leti na ruti. Radio fare su na vazdušnim putovima postavljeni i tada u stvari bilo de, da je kako vreme, oblačno, neoblačno i tako dalje, bilo sigurno leti. Ako pratiš radio far. Ako drži ovaj sur nulu na svom indikatoru i ima frekvenciju radio, oni imaju svoju frekvenciju recimo, ovaj, to svaki pilot ima u aparčkati koja je frekvencija na mesti. Radio kompasom, ja recimo dok sam letao, kad sam letio, sad skačem malo na drugu temu, samo da objasnim ovo, sam koristio svaku radiostanicu, našu radiostanicu ovde u Jagodini, namestim na njenu frekvenciju i idem iz Prištine i idem pravo na antenu koja je tamo negde postavljena u Dajki, gde je ona. Ovaj, pravo na nju. Sve dok držim na mom indikatoru kurs nulu. Kad preletim antenu, meni za 180 pade skazaljka i to mi je znak da sam preletao antenu. Bez obzira da li je oblačno, da li vidim ili ne vidim. I onda tražite sledeći, je tako? Onda idem na sledeću. Ovde, kad sam dole išao na dežurstvo u Prištini sa helikopterom, često sam koristio ovde, prvo što sam obilazio, došao ovde i koristio, jer veoma jak signal ta ova naša radiostanica je tada u to vreme imala, a i sada ja mislim da ima ovaj, ja mislim da je ista antena ostala ovaj tamo, da nije pomerana iz Rajkice i tako da. Sumnju. Tako da, zbog toga, evo, zbog te nepoštovanja, pa Džemal Bedić i Murat Hanić, Džemal Bedić sa Learjetom u Sarajevo, Murat Hanić. Eto, pričalo su to vreme da je Džemal Bedić ubijen. Ko je bio Džemal Bedić? Džemal Bedić nije ubijen, on je poginuo u avionskoj nesreći, ali su ga ubili Stevan Leka, prvi pilot, i Murat Hanić, drugi pilot, koji su bili na tom avionu. Murat Hanić je, kad smo snimali Ružičku republiku, bio oficir za vođenje naše formacije, eskadrile, i u trenažnoj eskadrili je bio dugo, dugo se znamo, on je iz vojske potpukovnik, jedan dobar pilot, ali... Šta su oni uradili? Nikako ni meni nije jasno, isto je bilo malo oblaka, malo ovako čisto, i oni nisu išli po toj proceduri. Za svaki aerodrom postoji tačno određena procedura i put gde mora da se prođe da bi se došlo u final za sletanje. To su dakle dva iskusna pilota? Veoma iskusna pilota. Međutim, bolje su bili, da su tu bili malo manje neiskusni piloti, ne bi to radili. Oni bi išli po proceduri. Nikad pilot neiskusan ne ustupa od procedure. Jer on zna šta je sigurno sletanje. Ovo je samo poštovanje procedure. A ovi zato što Stevan Leka je bio isto, obojica su bili izvrsni vojci, baš onako, sve su tu bili asovi pa su prešli u tu putničku avijaciju. I baš zato što su toliko bili ubeđeni i sigurni, evo oni su nepoštovanje procedure ubili Džemala Bedića i sebe. Znači ljudski faktor. Čist ljudski faktor. Pa eno ona slovenačka desetka u Ajači sa 130 putnika. Kopilot je bio Tegov, a prvi pilot je bio isto iz vojske. Imao je 58 godina. Isto dobar pilot. Isto skraćivanje procedure. Kad su crnu kutiju našli, kad su taj Tegov, Slovenac, sa njim sam on je dobar akrobatski pilot isto, pa smo bili na državnim prvenstvima u akrobacijama i odlični smo drugovi i kolege i dobro se poznajemo, jedan divan momak, on ga je molio da on uzme kao drugi pilot da ide po proceduri. Ne, ovaj mu nije dao. Prvi pilot. Prvi pilot.
Ne, kaže, stretat ćemo mi ovako sa skraćenom postupku, kaže ovde, znam ja, kaže ovde. Molio ga i to se na crnoj kutiji ovaj posle na njihov razgovor priklinio ga. Jer je osjećao šta će da se desi. Jer on zna ovaj i on je odličan pilot ovaj i zna, osjećao je da ovaj, da ne može ovaj, da može nešto da se desi i oni su... I šta tako, se desilo? Pa desilo se da su se zabili ovaj, u brdo ovaj, i svi putnici 130 putnika. Kada pilot vidi da je pogrešio, vizorno tada je kasno, je tako? Teško, ovaj, teško je tu ovaj, da može da se ovaj, popravi nešto ovaj, ako je tako katastrofalna greška. Ako greška ovaj, se napravi, a ima se visina, onda još uvijek može da se ispravi. Ali u tim postupcima za sletanje, kad je već nisko u proceduri za sletanje, pa se napravi takva greška, onda su ovakve neizbežne. Pa onda sve naše, pa ono sa Milošem Minićem na mozgu i spadanje, upadanje u nepravilnom položaju, isto ljudsko. Šta se tada desilo? Pa desilo se ovaj, da su na nekih 8-9 hiljada metara pali u nepravilnom položaju i tek kad su ispali iz oblake dole na 4 hiljada metara, oni uspostavili da je bilo, da su bili ovaj, na Himalaji, oni bi udarili. Ovaj, nego je sva sreća da nije bilo na 4000 ili da je bila ovaj, baza oblaka ovaj, 1000 metara, oni bi udarili u zemlju. Ali ovako je bila baza oblaka na 4 i sve do 9000 je bilo oblaci. I oni su pravili u nepravni položaj. Šta su oni radili? Leteli su instrumentalno. A kako su ovaj, pali? To se dešava kod neiskusne posade za instrumentalno letenje, to se dešava. Ali eto, oni su pali i ovaj, ja ne znam samo Miloš Minić kako se on osjeća ovaj, i šta je on radio dok se avion ovaj, u kovitu tulumbao dole dok nije ispao. I te kad su ispali iz oblaka, oni su uspostavili normalni let i onda su normalni ovaj, sleteli u Moskvu. I ima još toga, ovaj, ali kažem, šta hoću da kažem, sve to ljudski faktor. I ono na Krku, i ispred Surčina sletanje. Ovaj, i naši ovi vojaci, evo zadnji, ovaj Ranđelović i ovo sa Miga i tako dalje, sve ljudski faktor. Nema ovaj, ni jedan, ni ta tehnika otkazala. Ovaj, tako da... Da li čovjek razmišlja, vi konkretno, da li razmišljate uopšte o tome da nešto može da otkaže? Pa... Vi izvodite strašne vratolome, jer tako? Da li čovjek razmišlja... Ja sam davno svestan, kad sam krenuo ovaj, i odlučio se za taj letački poziv, i znam da je tu faktor rizika mnogo veći nego što je to u nekim drugim profesijama zemaljskim. Ja sam svestan toga. I negde u nekom periodu ranijem imao sam neku dozu ovaj, straha, a taj strah dolazi od nepoznanica, od neiskustva, nepoznanica i tako dalje. Međutim, kako sam ovaj, više učio, dobio više informacija, saznanja, kako sam sebe usavršavao u tehnici pilotiranja, ovaj, a uvijek sam težio ovaj, ka tom nekom vrhuncu. Zato sam ja ovaj, 40 i kusur godina već u sferi akrobatskog letenja, jer je to ovaj, najviši stepen pilotaže. Ne postoji viši stepen pilotaže. Odatle je posle može samo da se idu u kosmos, ovaj, kosmonautika. I to akrobatsko letenje je na granici umetnosti i tehničkih nauka. A, tu čovjek mora da bude koncentrisan. Onda mora do savršenstva da izvodi i da komanduje i da zna u svakom momentu šta radi, gde se nalazi i kad i kako da, treba da postupi. Jer, upravo je zbog toga
specifičnost tog akrobatskog letenja, što traži mnogo više nego što je to ovo obično solo letenje. Zato selekcijom pilota, a san je svakog pilota da bude akrobatski pilot. Svako sanje o tome, jer zna da je to savršenstvo. Ali od 100 pilota, predispozicije, ranije, prema ranijim nekim selekcijama, 10 do 15 pilota mogu da budu akrobatski piloti. I nijedan, a svako otprilike želi da proba. Malo njih koji ne žele da proba. Ali 10 do 15% mogu? Mogu, imaju predispozicije da budu akrobatski piloti. I što je interesantno, niko ne pokušava silom da bude akrobatski pilot. Pri prvim tim akrobacijama i prvim doživljajem akrobatskog letenja, odmah sam proceni da li on to može ili ne može. I sam odustaje. Niko tu nikoga na silu ne može, tako? Ja sam kao nastavnik u akrobatskom letenju imao, evo da pomenem, jednog poznatog DJ-a Zorana Modlija, koji je odličan solo pilot, završio karijeru na Boeingu kao profesionalni pilot. Tako je. Bio je kod mene prošao je kroz vaše ruke. Bio je, prijavio se i bio je na kursu za akrobatsko letenje i u osnovnim akrobacijama je dobar bio, to su pozitivne opterećenja. E sad, kad je došao na viši stepen pilotaže, visoke akrobacije, on je došao i kaže, Cakane, kaže, ja izgleda ovo neću moći. Ali da idemo, da vidimo, da uradimo jednu zonu, da mi pokažeš sve to šta su to te više akrobacije, sa većim terećenima i leđne i tako dalje, pa ću ja da odlučim. Onda smo otišli, uradili to, taj let, i sutra dan on kaže, ćao, ćao. Cakane, hvala na svemu ovome što si, on to i danas piše, skoro je napisao nešto o tome. Pozdravili smo se, zahvalio se, otišao, on je odličan pilot. I nije samo on, ima i još da ih ne pominjem, ovo sam Modlija izdvojio ovako, zato što je Modlija stvarno divan lik. Uvek vodio on sada konferansu na tim mitinzima kada ja to radim i tako dalje, što on dovoljno mu je to što poznaje to akrobatsko letenje jer je prošao kroz to. I samim tim je ispunjen, je tako? I ispunjen je, ali eto, i svaki pilot sam od toga odustane. Sam odluče. Sam odluče i sam odustane. A onaj ko oseti da to može, on ide dalje. Ja imam 21 pilota obučeni u akrobatsko letenje, imaju upisano ovlašćenje, jer to treba posebno se položiti ovlašćenje pred komisijom. Znači, ima taj teoretski deo, praktičan deo, onda da mora da uradi najmanje 15 figura u kompletu, bez promene pravca i tako dalje, u određenoj zoni od 1000 metara i tako dalje, sve su to propozicije, da bi dobio ovlašćenje, ali zato prvo na kurs se vežba, uvežbava, uči, dok se to ne nauči. Kada ste prvi put samostalno ušli u avion, govorili smo dakle, o prvom ulasku u avion, e sada prvi samostalni let. Pa prvi samostalni let je bio 61. godine, negde tamo kad završena ta nastava i kad počelo praktičan deo obuke. To je isto interesantno. Čovjek u početku misli, kad bude s nastavnikom na duploj komandi, prvo mu se čini da će to lako da odradi. A onda, kako više nastavnik prepusta komande, on shvata da jednostavno to nije tako jednostavno i da je to mnogo teže nego što uopšte sam mislio kao pitomac. A onda dođe jedno stanje da čovjek
dođe tako stanje i suočim se sam sa sobom da ja tu uopšte neću moći da savladam. Jer nailaze sve teži i teži elementi u tom letenju, kako obuka odmiče. A to je ono što se kumulativno gomila, te nova saznanja i nove informacije koje čovjek ne može. Ipak smo mi, ovozemarski ljudi, nismo gore ptice, pa smo naučili da letimo i tako dalje. A onda kad se preboba taj kritičan moment, a taj kritičan moment negde četvrti, peti, šesti, sedmi sat. Let. Sati. Sati. Stoji ponovo. Kao da nismo ništa radili. Koliko se letalo, koliko je vojsko u to vreme ulagala u avijaciju? Evo sada kažu da je let jedan borbeni vrlo skup. Trenažni, mislim, borbeni. Da. Jeste na ovim mašinama. Međutim, bez trenaže nema pilota. Međutim, u to vreme se to nije gledalo. Mislim, koliko je trebalo da se leti, toliko se letalo. Nije bilo ograničenja. Sad je ograničenja zbog materijalne situacije. Pa ovo danas naši ovi piloti na letu u proseku 15-20 sati, to je isto mali nalet. Ali u odnosu na 3 sata i 5, koliko su imali pre par godina, to je već dobar napredak. Dobro. Ali ovo sam hteo da kažem, kad smo na borbenom avionu počeli i kad smo prešli sve te faze i stekli tu tehniku pilotiranja, počeli smo formaciju prvo u pari. Vođa i pratioc. Jer to su već borbene formacije. Pa onda, kad smo to uvežbali, priduži se druga faza, onda odelenje. 4 aviona odelenje. I tako se išlo na poligon. I prvo je bio zadatak fiktivni napadi na poligonu. Na poligonu je meta, piramida 3x3, onda 10 metra, 20, 25, 30 i 50. I to je cilj na poligonu za bacanje bombe i za raketiranje. Onda fiktivno smo to bez naoružanja, onda su nam okačili bombe. Prvi put okačili bombe. Da li se menja nešto kod čoveka? Odnosno kod pilota? Menja se. Osjećaj neki? Čudna je psiha ljudska. Nije isto kad se leti sa nenaoružanim avionima i kad se leti sa podvesenim bombama i raketama i punim interesima. Jer odmah se zna da imamo, to su bile cementne bombe sa punjenim malim eksplozivom, da obeleži dole, ona eksplodira. Ali u prečniku od 50-70 metra se raspršte ti ovi komadi. Ali ipak ona eksplodira. Šta se tu dešava? Zna se, ne može da se sleti sa bombama ako se ne otkače. A dešavalo se da se bomba neće otkači. Ni električni, ni ručno. Ni ručni bacač. Pa onda se sleće ali se sleće na nekom travnatom terenu, ne na betonki. Ali je to već problem, uznemirujuće i tako dalje. Znači problem je u glavi kada krećete negde naoruženi. A onda se privikne na to i onda smo se oduševljavali bacanjem tim bombama, pa onda je tu rivalstvo koje će odeljenje da ima više pogodaka, pa sa metraljezima i tako dalje. Onda raketiranje. I kad se završi sve to, onda se dobije konačna ocena, a ocena se dobije prema rezultatima bačene bombe, ispaljene rakete u cilj i metraljiranje ove mete. To je jedno. I onda se čovjek, kad sve to završi, kaže, pita se Bože, pa ja sam sve ovo uradio. Znamite vi, jedan mlad čovjek od 20-21 godinu, kad sve to savlada, ima i 22 godine, a bilo tu malo i starih nekih koji su od mene, koji su bili, a kad ja jedno seljače koje sam došao iz tog štiplja, tako dalje,
ja sam sad borbeni pilot, sve sam to savladao, položio sve ispite, prošao svu obuku, poligone i tako dalje. Ponosni ste na sebe? Ne da sam ponosan na sebe, nego sam nekako potpuno ispunjen. Ali nikad nisam na neki način to ispoljavao. Ja i danas, jako imam dosta tog iskustva i svega toga što sam prošao i tako dalje, mnoge stvari čuvam nekako, valjda smo mi piloti takvi, čuvam mnogo toga lepog i intimno za sebe, nekako to osjećanje. Jednostavno, sve mislim, ako bi se time na sva usta hvalio, svima pričao i tako dalje, da ništa ne bi ostalo u meni, da ne bi onda imao to lepo osjećanje. Tako da ja retko gde tamo, ja sa svojim kolegama čak pošto se tu znamo dobro i mi uvijek pričamo mi i o avijaciji, o letenju i o svemu tome, o nekoj problematici, o nekim posebno interesantnim stvarima, ali više pričamo o drugim temama nego baš ono kad imamo neku temu koja je interesantna, onda pričamo o tome. Ali među običnim ljudima, ovim koji nisu vazduhoplovci, piloti i tako dalje, ja ne mogu, kako ja da sad opterećem neke ljude sa mojim letenjem? Zašto bi ja njih opterećio? Kad to nije njihova sfera, nije njihov prostor gde se oni kreću i tako dalje. Onaj ko me pita, ko se interesuje, ono što ga interesuje, ja sam spreman uvek da mu mnogo više dam i obrazložim i kažem ako me to interesuje. Tako da imam taj svoj stav prema svojoj profesiji koju stvarno neizmjerno volim, na kraju krajeva da to ne volim, da samo ovo kažem, nikad i nikog na svetu niko nije naterao silom da bude pilot. Ni u jednom vazduhoplovstvu na svetu, ni u jednoj zemlji, ni u civilnom, ni u ratnom. Zašto? Zato što je to nemoguće. Naterati silom nekog momka da postane pilot, a on nema motiv za to. Nemoguće. On će da bude samo štetan po sebe, jer će sebe da ubije i još nekog, ali nikad neće biti pilot. Mi smo imali jedan slučaj, kad sam već posle bio nastavnik, general, ajde da ga ne pomenem, ali on je već, ne znam da li je živ, Lončar neki, pa njegov sin. Njegov sin, poslali su ga kod nas na obuku. I mi smo to prihvatili, general sin, on je hteo da on bude pilot. Međutim, ovo je divan momak, divno dete, lepo vaspitano, lepo odgojeno, inteligentno, ali bez trunke motiva za letenje. I on otvoreno kaže, moj otac hoće da ja budem pilot, ja ispunjavam njegovu želju, ali kaže, mene to ne interesuje. A i vi ste to prepoznali da ga ne interesuje? Pa mi smo odmah prepoznali to. I mi smo ga vozali, na duplu komandu vozali. I na kraju smo na nastavničkom savjetu doneli odluku da napišemo izveštaj komandi i izveštaj da pošaljemo njegovom ocu. Prvo smo to obrazložili njegovom sinu. To nije bilo lako obrazložiti generalno? Teško. Teško. Mi smo mislili da će, međutim, tu nam je pomogao jedan drugi oficir koji je bio komesar po političkoj liniji i on je lično odno i objasnio. Mi smo rekli, nismo uopšte ništa krili. Ako hoćeš da ubiješ svog sina, mi će i dalje da ga vozimo. Ali nijedan od nas nije spreman da ga pusti sam, da poleti. I on je shvatio to i onda je povučen. Ovo je samo ilustracija šta znači nemotivisan
nemotivisanog čoveka poslati da, u letački poziv i da, naterati ga silom da leti. Zato kažem, ama ni jedan na svetu. Bilo je slučajeva da su ljudi došli ovako, prošle sve one testove, preglede, sve to jako je bilo rigorozno, ali kad je došlo letenje, kad je došlo praktičan deo i tako dalje, kad je došlo ti predmeti o letenju, nastave i tako dalje, čovjek je potpuno nezainteresovan. Ali to se vrlo brzo prepozna. Svaki nastavnik, ako je dobar pedagog i ako ima iskustva, vrlo brzo se prepozna, onda jasno, ti ljudi ne... A je bilo slučajeva neko voli, a ne zna? Bilo. Mi imamo ovde, jed kolega koji je sa mnom otišao, evo da mu ne pominjem ime. Ne moramo. Prošao sve gde sam i ja prošao, kad je došao praktičan deo, obično se lašira, dođe do prvog samostalnog leta negde između 10 i 15 sati. Ja sam u 12. poletao sam. Njega su vozali i obučavali na duplu komandu do 36 sati. I onda su morali da donesu odluku da ga otpuste i vrate sa obuke i da prekine školovanje. On je poletao dobro, u vazduhu je leteo dobro, ali u finale od četvrtog zaokreta, tog takozvanog do finala, do sletanja, koji ide pod uglom u odnosu na pistu, kako prilazi zemlji, on nije menjao položaj aviona, on je uvijek prilazio po tim uglom i da nije nastavnik, on bi tako i prošao i udario po tim uglom. Šta se tu dešavalo u njegovoj glavi? Zašto ta njegova percepcija kako mu zemlja prilazi neravna avion i ne dovodi ga na onako kako stoji, da on samo sklizne? Niko nije mogao da odgonetne. Bilo je, to je jedan slučaj. Bilo je još jedan slučaj koji ja znam, opet čovjek ovde sa naših prostora, koji je bio u JAT-ovu akademiju, koji je imao jaku želju da postane profesionalni pilot, bio je odličan đak u gimnaziji, odlično mu išli jezici, teorija, nešto nije bilo da mu nije išlo. Upisao je JAT-ovu akademiju, pošto nije prošao, jer već na testove se pokazalo da nije za letačku službu, kroz pregled i kroz testove koje je prošao, koje svi smo prošli, ali da može da bude flight inženjer. A to je flight inženjer, treći član posade na putničkom avionu. Vrlo lep posao. Izbacuje stajni trap, flapsove, kontroliše, sedi, ima treće sedište, sedi, kontroliše sisteme, pritiske, kiselnik u kabini i tako dalje. I ima letački dodatak, ima isto dobru platu i tako dalje. Ovo je lep poziv. Međutim, on se s time nikad nije zadavio, on je treba da bude za komandama. I kad je završio, on je otišao i sam je platio da završi i osnovnu obuku u civilnom vazduhoplovstvu. I za profesionalnog pilota. I AFR, za instrumentalno letenje, i sve. I na kraju, pošto u svim kompanijama i u ratnom vazduhoplovstvu i svud, znamo se mi uglavnom svi. Ko je ko? Ko je ko. I odmah se zna, tako dalje, i pokušava u svim kompanijama, nijedna kompanija nije htjela da ga primi, jer se zna zašto i tako dalje. On je završio, dobio profesionalnu dozvolu, ali nikad nije samostalno letao. Nikad nije smeo, nikad mu se. I onda je poginuo, sad ću možda da otkrijem, u saobraćajnoj nesreći.
Ali interesantno koliko je taj momak bio inteligentan i koliko je imao tog teoretskog znanja i bio najbolji u klasi i nije bilo nešto što on ne može da. Ali u letenju je bio brži nego nije ono da razmisli, da u kontinuitetu misli i da odrađuje. Nego uvijek nešto pre nešto razmisli. Uvijek je pravio strašno opasne greške, pogotovo kad je u pitanju sletanje, a celo letenje se vežba i radi radi tog sletanja. Jer šta znači leteti dobro gore, leteti i dođeš i slupaš. Jer to je finale tog letenja. Kada ste vi praktično počeli da živite od te vojničke plate, kada ste postali profesionalni pilot? Pa je ovako, vojni. Ja sam odmah posle vojske bio u Vrsu, pripremali, uzeli su nas kao bolje probrali i pripremali za nastavnike. Kad sam završio za nastavnika, ja sam odmah već imao i platu i tako dalje, onda sam bio prebačen u trenerno eskadrilu i tamo sam letao nekih 8-9 godina. To su bili borbeni zadaci za komandu ratnog vazduhoplovstva, za tu laku borbenu avijaciju. I tu je bio, kažem, i taj Murat Hanić, komandir nam je bio potpukovnik Uroš Đelić, jedan Vuk, stari Vuk koji mi je bio i načelnik u akademiji. Tako da ja sam lepo, recimo, prolazio kako je čin, iz čina u čin, onda je tu letački dodatak, plata i tako dalje. Čak ste učestvovali i u snimanju jednog filma koji je naša eskadrila kod nas veoma popularna. Naša eskadrila je učestvovala na snimanju i Sutjeske i prva partizanska eskadrila i Užička revija. Ja nisam učestvovao u dve, ne znam, zbog nekih drugih obaveza i zadataka, ali sam učestvovao na Užičku republiku. Mislim da kao vojni pilot. Da, taj segment, da, komandar ratnog vazduhoplovstva je taj zadatak. To mi je bio zadatak, je tako? To je bio zadatak naše eskadrile, ispred komandara ratnog vazduhoplovstva, to je nje. Taj segment iz mog života je jedna svetla tačka. To je bilo, snimali smo 8 meseci, od 1. septembra do 1. maja. Znači imali smo onaj period maloletnji i jesenji i zimski deo i proletni deo. Tako da je to, tako je sadržaj i režija bila Žike Mitrovića koji je režirao taj film. Mi smo to dobro uvežbali, formaciju od 9 aviona, 3 odelenja po 3, jer Nemci su leteli u trojkama. To je njihova borbena formacija bila. Tako smo i mi formirali 3 odelenja, 9 aviona. Leteli ste na kojim avionima? Na 522 aviona lake borbene avijacije, koji je najviše ličio na Fokker Wulf. Ti avioni su bili prefarbani u... Imali su nemačke oznake, kukasti krst, imali nemačke oznake, sve i tako dalje. Bilo je to interesantno kad smo preleteli iz Pančeva u Lađevci na vojnom aerodromu, prebazirali i kad smo počeli trenažne letove, uvežbavanje tih finskih letova, odmah je narod počeo, kad je vidio formaciju nemačkih aviona, pravo nemački Fokker Wulf, u nemačke oznake, sve to. Ljudi se svega sećaju. I onda je počeo da zove narod tamo, Radio Kraljevo i tako dalje. I onda u opštini, u nekim organima, viđeni nemački avioni ponovno. Nemački avioni i tako dalje, narod se unezverio. Onda je preko medija i preko radio, narod će preko radio stanice, tad je bilo, i preko štampe, obavešten da se snima film Užička republika, da su naši avioni i tako da je. I onda se to smirila, ta tenzija, ali nije bilo jednostavno, pa i danas iza nas bi bilo iznenađenje da vidimo formaciju 9 aviona
nemačke oznake, kukasti krstovi i tako dalje, ovaj, fašističke avione, mislim, to je... NATO oznake, na primjer. Pa ne, NATO oznake... Pa mislim, to nam je najbliže sad od 99. godine, duše, to je bilo NATO, toliko visoko da nismo ni videli. NATO oznake, mi smo s tim upoznali, mi smo o tim zaživljeni. Međutim, narod je za vreme Drugog svjetskog rata mnogo više propatio od tih bombardovanja i sve znam tih koliko su sve bile. Pa su se više i plašili. Počeo od 6. aprila do kraja rata, a ne samo što su, da su Nemci, nego su poslije Amerikanci i svi drugi. Ko je kako stigao. Ko je kako stigao i tako dalje. Tako da, kad smo počeli snimanje tog filma Užička republika, mislim da je tu bilo lepih scena, bilo je i opasnih zadataka. Kako ste vi to zadatke dobili i od koga? Mi smo imali program kada i gde će da učestvuje avijacija, a i po pozivu od režisera. On je nešto tu i menjao nekad i mi smo se svaki zadatak koji smo dobili prvo išli na teren da odgledamo taj teren, a onda smo posle i fiktivno jedan let bez snimanja to napravili, a onda smo išli u kadar kad smo trebalo dan D kad je bio. Interesantno je da su tu snimane neke scene. Žika Mitrović je tražio nekada, ne nekada, nego uvek, ako se daje podrška tenkovima dole i pešadi, da to bude u jednom kadru, da avijacija bude u kadru iznad tenkova i da nema ono blic, nego sve u jednom kadru. Nema montaže. I sećam se kod Kremne, to je bio jedan od najtežih zadataka, na brifingu naš komandir kaže: ko ne može da izdrži taj psihički napor u formaciji, jer mora da se priđe u smaknutom poretku krilo uz krilo. Kolika je razlika? Pa razlika možda bude samo nekada 3 do 4 metra ovako i jedno 3 metra ovako, jer tamo je klanac, ovamo mora se uđu u klanac iznad tenkova, a tamo negde u čelo su u čelo brda i tamo su partizanski bunkiri koji mora da se mitraljiraju. I ta vatra iz naših mitraljeza, tenkovska vatra i pešadija uz tenkova, sve mora da bude u jednom kadru. I šta kaže? Kaže, ko ne može da izdrži taj psihički napor u formaciji, neka iskoči. Samo povuče avion gore, jer tu imamo dobru brzinu, dobru snagu, povuče i iskoči. Neki Jovanović, koji je bio mlad, bio je pratioc odmah do komandira, bio je mlad, najmlađi pilot, najneiskusniji, ali odličan pilot. On je često znao da iskoči i sasvim je u redu, niko nikad nije mu to zamerio, jer je to ljudski. Ja sam se prvi put tada suočio sam sa sobom i prvi put sam morao da stanem pred sobom i da se pitam: Cakane, možeš li ti to? Jesi li spreman ti za ovakav zadatak? Da li mogu ili ne mogu? I dobro sam o tome razmišljao i razmislio. Onda sam sve analizirao kako stvar stoji u toj formaciji, koliko mora. A u stvari, treba samo čovjek da bude jak, psihički jak, da to izdrži. Meni nije falila tehnika pilotiranja. Nije mi falilo iskustvo. Držanje na tom mestu, sve ono što treba da odradim kako treba i tako dalje. Kad ću da otvorim vatru iz mitraljeza i tako dalje. Ali treba samo biti jak i izdržati tu psihologiju, to opterećenje. I rekao sam: Cakane, ako ovo ne odradiš, ti imaš jedno veliko minus u tvojoj karijeri. Znači, kod samoga sebe. Kod samoga sebe, znači nisi dorastao još takvim zadacima.
to meni nije moglo se desi. Ja ne znam kako bi to preživeo da mi se to desilo, ali nije moglo da mi se desi. Ja sam stisao petlju, kao i svi ostali što smo to odradili, i uradili smo taj zadatak. Dakle, najteže zadatke ste dobili od Žike Mitrovića, tako? Jeste, od režisera, pa on je tražio. On je tražio, baš tako da izgleda. Baš tako, i recimo, isto je to tražio u Dragincu, isto to se vidi i dole na Užici na pozorištu i u Bajinoj bašti, kad smo ispalili sve metke, jer jednom kad sam vratio ja metke, nisam sve ispalio iz mitraljeza, i moj oružar kaže, stobre, kaže, ne ispali sve ove metke u zadnjem napadu, kaže, nego sad mora da ovi 30-40 metaka vadi, mora da otvara, da vadi i tako dalje, kaže, sve, kaže, to zadnje, nemoj pusaš obarač. A, tako, rekao, sledeći put nikad nisam vraćao. I u Bajinoj bašti, pošto to 9 aviona koji napadaju, a čaure idu van, a to je 12,7 mm, ona velika čaura. Poprilično velike, da. Mi smo sve izloge u Bajinoj bašti napadali, jer to je bio ovaj cilj, porazbijali čaurama. Jer znate što znači, 300 metaka, svaki avion nosi 9 aviona. 2 mitraljeza po 150 metaka, 9 aviona. Pa vidite vi koliko je to Kako je bilo druženje sa glumcima? Samo ovo da kažem, sve te scene su bile takve. Jer Žika Mitrović je tražio da bude to tako. Samo ovo, kad su taj film završili, i kad su, pošto se taj film tada razvijao u Londonu, kad su razvijali taj film i kad su ovi to gledali, prvo su rekli, kaže, ove makete sa avionima su vam fantastične, kaže. Kako ste uspeli ovako da ih ukomponujete? A onda kad su išli dalje i videli da to... Da to nisu makete, su to pravi avioni, da to živa sila, oni su shvatili za glavu. Pa kaže, koji su to ludaci koji su ovo leteli ovako, bez montaže, bez ičega, na živom silom i u ovakvom postroju iznad tenkova i tako dalje. Kaže, niko na svetu do tada tako nešto nije snimio. I to je bio Žikin ponos. A i vaš ponos. A naš ponos posebno, da smo odradili to. I stvarno, čak i Sutjeska posle, Bulević, ono, ne Bulević, ono je Sutjesko, jer Bulević bez snimio Sutjesko. Jeste. Čak i tu je bilo, ono, blic snimljeno i tako dalje, pa je mitraljeran i ono snimljeno na poligon. Ovo je sve išlo u komad. A ovo je sve išlo, Ja bih predložio da vidimo jedan deo iz filma koji smo pripremili, pa da vidimo ne slike, nego, dakle, insert iz filma Užička republika. Pa da vidimo, evo. Evo su ovi naši fašisti. Evo, u onoj trećoj troci, ja sam srednji tamo. Dakle, treća trojka, vi ste srednji. Srednji, ja. Ovo je gde snimano? Ovo je snimano u Dragincu. Evo da mi je. Evo, opet napad. Tu je bio jedan daleko, koji nas uze, koji morali smo da idemo. Ovo je sada već zima. Da, ovo je zima. Ovo je već snimanje gore na Kremu. Ali nije ova scena. To videli smo tamo 1,5. E, pa je monti. To je montaž. Kako vam izgleda sve ovo sada kad gledate? Pa evo, sad se počeo, to je bilo 74. na 75. godinu. To je prošlo već 36 godina, više, 37 godina.
kako je to brzo prošlo, čini mi se ovo. Nije to tako daleko bilo, međutim, dosta je vrlo tebi. Ima jedna scena tu bolja, ali nije ovde. Čini mi se da tu ima još jedna scena. Možemo ono u Užicu da naleti. Da ćemo da vidimo, ali mislim da je to ta, ta treća, dobro, posljednja koju smo našli. Ovo je, to je Užice, dole. Ono su dole kod pozorišta. Kad smo napadali na tom mostu. Da, ne bi, da bi ga slušili, da ne bi se izvlačio narod. Miša nema više stavlja. Ti si sada sve što mi je ostalo u životu. Ne smem ja da... A jeste, baš deluje onako impozantno. Da, bilo je interesantno kad smo odlazili, jer kad nismo imali zadatke, mi smo odlazili i gledali smo ove snimanje ovih scena. Tako, koje su se dešavale sa statistima, sećam se ta scena Rade Šerbeđija, ono tamo gde gine kao major Barac, pet puta je ponavljena ta scena. Uvek neko zajebe nešto. Onda kada pada ono snege, tako. On se sve bio umazao, dosadilo mu i kaže, ajmo ljudi, a mnogo statista. I neko tamo nešto zajebe. Ne odradi kako treba, Žika ne da hoće sve da bude kako treba, ponovo, ovaj polude, ovaj. I tako bilo je tu dobro, i drugo, bila je to dobra ekipa, tu je bio Božidar Kafrajt, Boris Buzančić, Rade Šerbeđija, sve elita, Ružica Sokić, tako da baš je bilo društvo, pa onda svaka uspešna cena se proslavljala u hotelu i tako dalje, pravi se banket i tako dalje. Pa onda svaka uspešna scena je bilo nagrade, premije i tako dalje. Moramo da kažemo da ste vi dobro prošli, ne samo glumci, nego i vi ste bili tu sa glumcima i tako plaćeni dobro. Mi smo bili deo ekipe i što se tiče tog finansijsko-materijalnog položaja, mi nismo apsolutno bili na drugačiji način tretirani nego kao i svi ostali glumci i tako dalje. Pa ja sam tada prvi put kupio onu Škodu 110, ali noviju, ne onu 1000 MB, nego onu noviju i tako dalje. Jednostavno je bilo para, niko tu nije imao primetbe. Imali smo platu, letački dodatak, platu u činu, letački dodatak, dnevnice, jer smo bili stalno Lađevci na terenu, a u kasarni smo spavali, i premije. Mislim da nekad dođu i donesu tu premiju, mi nismo ni nigde učestvovali, čak nismo bili ni na banket, išli smo negde na neki izlet. Mi smo imali naš vojni autobus od komande, vozača, vojnika, cela ta tehnička, mehaničari, oružari, tehnička ekipa i tako dalje, i mi nekad organizujemo neki odlazak, izlet u neke banje i tako dalje, kad nemamo zadatke, ali i kad nekad nemamo zadatke, mi odletimo trenažni let, jer smo morali da budemo stalno u trenaži. Ali što se tiče tog financijskog dela, ja sam tada mnoge stvari tamo oko kuće završio, počeo... Dakle, bila je lova do krova, što bi se rekao. Bila je lova, u to vreme, kad platenicu, bile 74, 75, neke bodne kakve, nas je čak bilo sramota što imamo toliko para. Da li je moguće? Pa moguće je Tolika je bila razlika. Pa tolika je bila razlika, jeste bila razlika, i jednostavno, jer ja znam kako su drugi ljudi, su živeli i tako dalje u to vreme, kad je bila plata 25, 16 hiljade, 35 hiljade i tako dalje, a ja kad primim recimo premiju 150, 200 hiljade, pa onda primim platu, letački dodatak i dnevnice svakog dana, 8 meseci su to i tako dalje. Vi ste bili veoma nestašan pilot.
ispunili. Bili ste veoma nestašan pilot, pravili ste tako samostalne izlete. Ko je onako samostalni izlet koji vam je baš ostao u sećanju? Pa da ne ispane samo ja bio. Piloti su uopšte, bilo je tako, takvi. Možda su meni povod dali baš oni koji su bili nestašniji od mene. Pa bila je to jedna mladost, i svaki pilot u mladosti hoće pomalo, eto tako, da se istakne u nečemu među svojim kolegama i tako dalje. I bilo je tu nekih ostupanja od zadataka, što moglo da se završi kobno i tako dalje. Ja sam imao jedan ovako insert u tom radu u trenažnoj skadrili, kad smo bili, sećam se, imali smo jedan zadatak, to je bio dobar zadatak, i to su u stvari bili, vežbali smo taj zadatak dugo, u brišućem letu doći do cilja, pronaći cilj, određeni cilj, iskočiti na koc, to znači na kontrolni orijentir cilja, doći do njega, iskočiti, napraviti napad na cilj, po proceni ili ako je uništen ne vraćati se, ako nije uništen vraćati se i nije branjen, vratiti se ponovo i uništiti ga. Takav još neki, ako ima doći do cilja, tako isto u brišućem letu, tačno proračunatom rutom, na određenom prostoru, na određenoj visini, to su bili opasni letovi, jer brišući let je uvek opasan let zbog prepreka i tako dalje. Velike brzine. Velike brzine, a brišući let je ne iznad 50 metara, znači 50 do 30 metara se ide. Jasno, preskaču se prepreke ako treba i tako dalje. I ja sam imao tada taj cilj manastir Bogovoća. Da idem do manastira i da tu iskočim u brišućem letu, da iskočim, da napadnem cilj i da onda idem dalje. A svako od nas, mi smo leteli po odelenju i moje odelenje, 4 aviona, u isto vreme polećemo, ali svako na različite ciljeve i na različitim rutama. A u određenoj minuti bio je sastanak Bošnjane kod Paraćina. Mislim da je bilo negde 11:48 minuta ili 49 sastanak na tamo, formiramo odelenje i odatle se vraćamo u bazu kao odelenje formacije. Meni se tada, a 3 dana je padala kiša i mi smo, pošto smo dobili prognozu da će nedelja da bude dobra, nisu nas pustili da idemo za vikend kući, nego smo ostali tu da bi taj zadatak odradili, jer smo imali prognozu da nedelja prolazi ciklon, sklanjuju se oblaci, bit će vedro, vidi još dobra, vidi se Afrika. Može da se izvrši zadatak. Može da se izvrši zadatak. Tako je i bilo. I pošto je te nedelje svi su poleteli, ja sam poleteo, meni se brat te nedelje ženio od tetke tamo u Šurkovcu i ja sam odmah krenuo, krenuo sam prema Bogovođi, ali sam odustao da idem to tamo, da bi uopšte cijenio, sam krenuo da bi stigao da zateknem ove svatove kući i tako dalje, da malo napadam i tako malje, da bi malo i tako, jer tu su i moji, tu su svi i tako. Da biste se vi javili da ste tu, jako niste u mogućnosti da budete na zemlji. Ja dođem tamo, vidim ja, poneka žena, nema nikog, svatovi su otišli. Kasnite. Zakasnio sam. Onda ja krenem, znam da je to tamo Levač prema Tečiću negde, i krenem negde tu, onaj put od Ločike, pa tamo prav prema gore prema Tečiću, vidim ja svatbu svatovih kolona, automobila, okićeni i tako dalje. A ovde ko evo ih. To su oni, tu su. I onda ja krenem. I jedan napad, pa iznad njih
4-5 metara, pa izvučem, pa opet. Oni stali, pa krenuli. Kad vide ja ponovo napadam, onda sad stali, ja i dalje napadam, onda oni počeli da beže u njive sa puta. A kažem, 3 dana padala kiša, maj mesec je bio to. Blatnjave njive, mi se sve pokaže. I vidim ja, neko, što sad ovaj narod beži? A jedna žena, kako je počela da beži, pa ono trn je pored njive i pored puta, od puta odmah tu, onom gusto. Ona je valjda tu pala na njega, ali legla na njega i drži poslužovnik, pretpostavljam, sa tortom i tako leži i gleda. Spasila tort. Ja pogledam, pa tu su bre moji, treba da budu, što oni beže, šta je bre, znaju valjda. Kad ja pogledam, ne prepoznam nikoga, ni vozilo, ni ništa. A ovo rekao, ovo je... Vi ste promašali svadbu. Ovo je tuđa svadba. Jo, čaka nešta si uradio. Pun gas tam, ja sve je jer neko će da vidi broj, svaki dvojni avion ima broj, neko će setit će, kaže, čekaj bre da ovom budalu ovo prijavim, razumeš, ovo i tako dalje. Odem ja, odem tamo na Tazbinu, Raševicu, dođem ovde, napadam malo kući i tako dalje. Pogledam, ma kako je ono vreme gde sam ja trebao na sastanak, to prošlo. Pogledam ja, meni gorivo već skoro 1/3 samo ostala. A ja što pre stavim na ovaj radio kompas, ono što smo malo pre pričali, sud 0, pravo na radio far i pravo Pančevo. I polako i čekam sada, očekujem, vidim gorivo sve bliže kraj, jer sam imao te napade, u tim napadima izvlačenje, tu puna snaga, tu trošim mnogo gorivo. Dođem ja nekako do vrućne zadarve, ali tamo ima procedura ta i treba, dođem na 100 metara na radio far. Ja tražim na 300 metara. Taj Uroš Đerić, komandir, kaže, ti si jeo bunike, znam da dolaziš iz Svetozareva. Radio far 100 metara po proceduri. Ja tamo prevećem radio far, motor staje, gorivo ne staje. Ja na rezervu, izgubim jedno 50 metra dok on prihvati, on počne se dere. Ja kažem, prebaci sam na rezervu, nemoj da žuriš, ima rezerva 15 do 20 minuta, uđi normalnu proceduru za sletanje u školski krug, a ja se mislim dok ti mene samo spustiš, posle sam na drljo. I tako ja sletim, mehaničar dođe gore, odmah pogleda, ti si, kaže, trošio rezervu, jesam, si rekao Urošu, rekao jesam. Što si mu rekao, mogli smo da mu, ne kažem, dopunimo. Ništa, stroj, on se tako šicar ispred stroja i kaže, da ne mislite da ovaj avion ne može da ostane u vazduhu koliko mu je propisano, a ova budala će da ide sa mnom u kancelariju, voljno je za vas, a mi ćemo tamo da to raspravimo. I tamo kad smo otišli, on kaže, slušaj, mene su, a on je bio načelnik još u školi. Nema ni jednu crnu, svaka mu bela. Kaže, takvi su me osedili. I kaže, ti znaš šta znači ovo, da posedim komandi, da budeš skinut sa letenja, to ti je kraj. Pošto nisi, dobar si, bio do sada, nisi ništa pravio i tako dalje, neću da izgubim takvog čoveka iz eskadrile, ja neću da prosledim, kaže, ovo je o komandi. Jer znaš da se to skida sa letenja, odmah komanda bi te skinula, bar, kaže, godinu dana. A onda nemaš letački dodatak. Radiš dole neke poslove na zemlji. Ne si pilot. Ne letiš. Pa to je ubitačno. Pa mi smo se najviše plašili od tih naših pregleda. Da ćemo proći pregleda, svake godine idemo na pregled. Da ćemo proći, ako ne prođeš, daju ti 3 meseca pa saniraš to ili 5 ili 6 ili godinu dana. To su lekarski preglede, tako? Da, lekarski preglede. A za pilota bolje ga ubi nego mu zabraniti da leti ovaj. I on kaže, neću da to prosledim, ali kaže, dok sam ja ovde komandir, rutu na jug Srbije više nikad neće da dobiješ. I stvarno nikad. Tako i bilo. Tako i bilo. Ja bih predložio da vidimo sada neke fotografije koje smo pripremili, a vi da prokomentarišete, dakle, da vidimo. Evo, prva. Ovo je, kad sam bio poručnik, to je u Skoplje na Petrovac vojni aerodrom. Ovo je kao, kad sam završio kao pitomac, evo, dobio sam i letački znak.
vidite šta znači mladost, ovo je baš kad sam prvi put obukao kombinizon i izašli na start. Ovo je u kabini tog aviona Aero 3. Isto kao pitomac, evo ovde baš se vidi, ovo je borbeni taj avion, ovo su moje kolege, koji su danas već u penziju obojica, evo ovde isto, suv, mlad. Ovo su nekog seminara, negdje u Vršcu, već kasnije, tako dalje. Evo, ovo je sa nekog takmičenja, mislim da je ovo u Leskovcu sa nekog takmičenja, reli takmičenja, koji su bili veoma lepi, to je u onoj staroj Jugoslaviji, a ovo je Vanja Lučki aerodrom, akrobatsko letenje, državno prvenstvo, državni šampionati, i tu sam bio četvrti tada, član državne reprezentacije. Ovo je na Lađevcima, kad ja gledam taj svoj avion. Uvijek smo imali, leteli jedan isti avion, iako su oni isti tip, ali smo imali, ovo je isto to na Lađevci, kad se to obesti, ne znamo šta će da radimo. Evo, to je taj Jovanović koji je iskakao. Evo, ovo su nemačke oznake, to je letački sastav i tehnički sastav naše eskadrile fašističke. Evo, ovo je formacija kako smo leteli u trojici. Evo, tu sam ja srednji, tamo u sredini, vođa ove pare. Da, to su dakle te nemačke formacije. Ovo je iznad Kablara, baš slikano gore. Evo, to je isto tamo, na Lađevcima, za vreme snimanja. To je isto taj period. Jeste, i evo, to je taj moj avion koji sam ja letao 8 meseci na snimanju Užičke republike, nisam ga menjao. Tako da, evo ovde, ja kažem sebi, Cakane, da si pametan i da znaš nešto, nikad ne bi ušao u taj fašistički avion. Evo ovde već imam predograka. Evo ovde, to je moj kolega, nije živ više, Klasić, Silmo, jedan divan lik. Ovo je iz helikopterske avijacije iz MUP-a i to je jedan, tamo sam 11 godina proveo. Evo date ste si i penzionisao? Da, date sam si i penzionisao. Ovo je sa nekog republičkog takmičenja u Kikindi, akrobatskog takmičenja u Kikindi. Tu sam bio prvak, u stvari ja sam tri puta bio prvak u helikopteru, tri puta bio prvak Srbije u akrobatskom letenju, 12 godina u državnu reprezentaciju, vice šampion države, one stare Jugoslavije. Slovenci su tu bili dosta bolje, ali sam stalno bio 12 godina u državnoj reprezentaciji. Ovo je to negde u Kikindi isto, pored akrobatskog aviona. E, ovo je na državnom šampionatu 82. godine u Portorožu. Državno prvenstvo, ona više Jugoslavija. Ovo je neko isto da ja dobijam medalje. Evo, tamo sam u Portorožu bio drugi. Ovo je isto negdje na nekom mitingu. Koji je ovo avion? To je akrobatski avion Zlin 526. Vidimo, nije bilo takmičenja, a na kome niste učestvovali i niste zabeležili odličan rezultat. Pa evo ovako, ja sam učestvovao na tim reli takmičenjima, to su bila, pogotovo u onoj velikoj Jugoslaviji, kad je bilo po 40 aviona, pa u svakoj republici trajalo je nedelju dana, iz republike u republike su rute bile, prenoći se u drugoj republici, po trećoj i negde u Sloveniji se završio i tako dalje. Ali za mene nije bio izazov veliki, ja sam učestvovao, ali nisam tu ostvario neke rezultate, jer nije to neki bio veliki izazov za mene. Zato kad sam jednom vidio da neke Mađarice, imali smo jedno međunarodno i tamo se ove te Mađarice takmiče na svoje privatne avione, i rekao sam, one su već bile babe 50 godina, ja sam tada bio nešto mlađi, i rekao, pa ovde se kad se i babe, staću ja to odraži. Imam jedno treće mesto na republičkom prvenstvu, bronzanu medalju, ali je za mene bio izazov akrobatsko letenje. I takmičenje u akrobatsko letenje. I zato sam tu bio. I ceo moj život je bio profesionalno posvećen letačkoj karijeri da bi preživao kao komercijalni pilot, a akrobatsko letenje mi je bilo zadovoljstvo.
i veliki izazov. I zato sam to i postigao te najveće rezultate. Tri puta prvak za redom sam bio Srbije. Mislio sam da ću da budem i četvrti put. I onda, četvrte godine, učenik Gavrilo Zoran Nišlija, koga sam ja obučio akrobacijama i trenirao na svakim tim takmičenjima kao trener, kad se završi počne takmičenje, mi se više ne poznajemo, svaki je takmičar. Svako on radi svoje. I on tada, četvrti put, kad sam mislio, ja više tu nemam konkurenciju, bit ću i četvrti put, Gavrilo Zoran, moj učenik, on prvi, za pet boda bolji od mene. Od učitelja. Od učitelja, a ja drugi. Za mene je to bila velika satisfakcija i neoboriv dokaz da je moja škola bila dobra škola. A za njega je bila velika sreća jer prvi put postoji prvak Srbije u akrobatskom letenju. Ja sam uvek voleo i tražio prave talente kad sam vršio obuku u akrobatskom letenju. I oni koji su izdržali i opstali, oni su stvarno bili dobri. A ima ih 21. Šteta što nisu kao ja ostali do kraja u tome, nego su jednostavno napustili. Nisu mogli da trpe, kad sam pitao Gavrilović Zorana, što ne ostaneš u akrobatskom letenju, da stalno to svake godine, jer ja za 40 i kusur godina u akrobatskom letenju, nijedna godina nije prošla bila da nisam se takmičio, ili da nisam obučavao, ili letao u akrobatskom letenju. Kaže, ne mogu da trpim opterećenja. Pa kako ja mogu, ti ne možeš to. Rekli smo da ste bili nestašan pilot, je tako, ali ste i ostali. Tako da ste nedavno ponovo išli u školu za pilota. U školu? Pa ne u školu, kao polaganje ste imali. Pa to sam išao silom prilika, jer svi znamo ovde kad je bila utakmica, mislim, 2010. ili 2011. Zvezda Jagodina. Zvezda Jagodina. I pun stadion. Pun stadion, 12.000 gledalaca, ja sam zvezdaš od malih nogu i tako dalje, ali on mi je ofarban crveno-belo. I onda, prvo, jednostavno, to je bila moja, neki mogu da kažu to nebuloza. Međutim, ja sam hteo da uradim dve stvari. Da prvo pred tolikim našim građanima demonstriram jedan takav let. Drugo, da učinim taj događaj mnogo boljim i višim nego što jeste, iako je on bio stvarno izvanredan. Ja sam došao tamo u VIP loži gore i sedeo sam između... Vi ste jednostavno izašli, je li tako? Jeste, sedeo i u 31. minuti ja sam izašao između Glige i Miše, direktora iz direkcije, i rekao sam, meni nešto se smučilo, idem u WC. U stvari, ja sam tada izašao, otišao gore na aerodrom, a pre toga sam već zagrejao mašinu i ostavio čoveka kod mašine, kod aviona da dežura. Isplanirali ste? Da, isplanirao, seo avion, došao iznad grada na 200 metara i vidim ja još, a treba završiti. Međutim, cud je malo produžio. Kad sam video da su igrači krenuli prema sačekanici, evo onda sam ja počeo svoj šov. I taj šov koji sam izveo koštao me suspenzije dozvola od 6 meseci, razne intervencije i vanredna provera iz tri predmeta koje sam morao ponovo da učim i u direktoratu za civilno vazduhoplovstvo polažem ponovo i morao sam da 100% i odgovorio sam na testove 100% i ponovo su mi onda vratili dozvolu i skinuli tu kaznu. I nije vam žao zbog toga? Pa nije mi žao, to je bila moja namera, moj postupak, ja sam to uradio i odradio, mislim da nisam nešto božna šta loše uradio. Ne loše, nego mislim, nije vam žao zbog toga što, hoću da kažem da su piloti specifični, je tako? Pa jeste, meni su suspendovali dozvolu, pa su me inspektori jurili, ja sam i dalje išao na miting i radio i letao za svo to vreme. I oni su gore većali i većali, pitali se,
šta da radimo sa Cakanom, kaže, kako, kaže, da ga ukrotimo. I tamo neki rekao, kaže, znaš šta, kaže, mi možemo njega samo da privolimo, da on dođe da polaže. Ako on ne polaže i prođe ovih 6 meseci, kad su došli 6 meseci, čak su predsjednika Dragana Markovića zvali i molili da me ubeđe da idem da to polažem, tako dalje, i Dragan je to uradio. I vi ste naravno položili. I naravno ja sam otišao, pripremio se, otišao, znao sam, jedna, njihovom sajtu ima tih 150 pitanja na svakom testu, ja sam sve to obradio, i uradio, otišao, položio, i onda su oni sa olakšanjem, i kaže, skinuli su svoj teret, kaže, jer oni znaju, bez obzira da li ja imam dozvolu ili nema, da bi ja uvijek letao. A vi letite i danas? Da, kako ne, evo, prošle subote je bio letački dan u Beogradu na Lišćem jarku, sportskom aerodromu, ceo vazduhoplovni savez se tu skupio i ja sam učestvovao u programu sa svojim avionom. Mislim da već, meni je sada 73. godina, osjećam da više ne mogu vrhunski da izvodim one figure sa velikim opterećenjima kao što sam to mogao, i polako odustajem od tih teških figura. Ali za divljenje oni koji me gledaju još uvek mogu da odradim ono. I sve dotle dok osjećam neko svoje zadovoljstvo u tom akrobatskom letenju i zadovoljstvo oni ljudi koji to gledaju i moje fizičke i zdravstvene i psihičke sposobnosti mi to budu dozvoljavali, ja ću to da radim. Ali ja sam svestan toga da svemu dolazi i ima kraj. Ono što je na početku, to je aerodrom. Naš aerodrom ovdje. Naš, naravno. Naš jagodinski sportski aerodrom. Pa jeste, evo, mi smo, aeroklub je dugo bio beduin. Mi smo našu aktivnost, ja sam predsjednik tog aerokluba već dugo, u Paraćin koristili tamo njihov aerodrom za skakanje i za letenje, pa onda Smederevo, pa onda drugih Zrenjanin, Beograd i tako dalje. I uvijek smo bili doštjaci na tim aerodromima. Imamo tu padobransku sekciju dobru, imamo sad dobru i pilotsku sekciju, jer imamo 4-5 pilota i 6 već sa dozvolama, koji imaju svoje avione ovde. I mi smo ponosni i sretni što, evo, zahvaljujući meni, ja sam na neki način uspeo da taj prostor tamo ostvarim na tom državnom imanju, da to parče piste od 60 širine i 640 metara dužine saniramo, uredimo, zasadimo travu, poravnamo i tako dalje, i ograničimo i napravimo jednu pistu za naše uslove, za aeroklubske i za ove avione koje mi imamo, sportske i za ultralake, čak i za avione do 5700 kg za poljoprivredu. I mi imamo to registrovano letilište kod civilne vlasti, direktorata za civilno vazduhoplovstvo. Imamo rešenje, registrovano, upisano u nota, publikovano svuda, i sada sa tog letilišta svako može sa bilo koje destinacije, sa ovakve vrste aviona, lakih sportskih aviona i do 5700 kg poljoprivredni, da dođe, da najavi, da sleti, da odavde najavimo, mi odavde možemo da poletimo na bilo koju destinaciju u Srbiji i tako dalje. I mi smo, evo, ponosni na to što smo to odradili. Gore imamo i hangar, imamo 5 letilica, imamo cisternu za gorivo, lokalna samouprava i direkcija za izgradnju nam je pomogla da dobijemo vodu, Sengrup sa WC-em, struju, osvetljenje, parking saniran sa šljunkom i tako dalje. I na tome sigurno nećete stati? Nećemo da stanemo. Najverovatnije, pošto se ovde turizam u Jagodini je u razvoju, već i razvijen dosta, znamo koliko ljudi tu dolaze i zbog akvaparka i zbog
ovaj, turističkog vrta, sadržaja Jagodine. Da, sadržaja, ovaj, a i ispota, jer smo u prvoj lici i tako dalje. Ali ovaj, mislimo da, a i predsjednik Dragan Marković Palma ima neke nagoštaje, jer sam čuo ovaj, a i on već i ranije to ovaj, ima, on ima tu viziju ovaj, da tu ovaj, a i dolazi vreme da taj privredni život koji se ovde razvija ovaj, u našoj industrijskoj zoni i svi ti ljudi, evo već iduće godine treba 8 fabrika tu da se ovaj, završi, ovaj, svi ti ljudi ovaj, koji ovaj, ulažu svoj kapital, oni hoće da kontrolišu ovaj, taj svoj kapital. Mora da bude tu jedna destinacija, bar jedna dobra pista, ako ništa drugo, a kad ima dobre piste, svaki pilot sa bilo kojim avionom će na tu dobru pistu da sleti. A ona uslovi da bude dobra, da ima dobru dužinu, a to je jedno 1200 metara do 1300, 30 širina i da bude asfaltirana. Da u svako doba, po, u bilo kojim uslovima, može da se sleti. Ne VFR danju, ne mora prilaz da bude slep i tako dalje. Dovoljno je niko ovde ne trči, ne žuri da bi morao i noću da leti, da sleti i tako dalje. U svakom slučaju nešto što je... Ali je tu budućnost, što je budućnost za privredni život dobro. Ovde jedan ovaj, sposko ovaj, poslovni aerodrom ovaj, sa takvom pistom, sa pratim, a mi imamo tu i carinu i policiju. Svaki let koji je najavljen, taj čovjek koji dođe iz Švajcarske, iz Italije, bilo da, izađe carina gore, izvrši pregled, samo tada, on je uvijek najavljen, svaki let je najavljen. Zna se kad on sleti, carini dođe, izađe, policija preveda, on slobodno tu odatak poleti i tako dalje. Znači, jednostavno, to je nešto što je... To je nešto što je uopšte dobro. Na kraju smo emisije, ja bih vas na kraju pitao šta biste poručili onima koji bi voljeli da postanu piloti, da li da tu želju pokušaju da ispune? Pa, svi oni mladi ljudi koji ima dosta interesovanja kod omladine, ovaj, neko bi da skače, neko bi da leti, ovaj, neko bi komandovane modele i tako dalje, ovaj, ali svi oni mladi ljudi koji žele ovaj, da se bave ovaj, vazduhoplovstvom, da se bave avijacijom, ovaj, treba da počnu na vreme. A vreme je već negde od osmogodišnje škole pa nadalje. Od modelarstva, jer se tu prvi koraci prave, ovaj steču prva ta znanja i prvi kontakt sa modelom, a to je kasnije i pravi avion, pravi padobran, jedrilice i tako dalje. Mislim, treba da imaju taj, što smo govorili, da imaju taj usade, taj motiv, da to jednostavno vole. A kad to vole, jer postoje dve stvari u životu. Sreća je raditi ono što voliš. Ako si takav sretni i izabrao si da radiš ono što voliš, ovaj, to je stvarno izuzetna sreća. Ali ako nisi ovaj, mogao da izabereš ono što voliš, onda voli ono što radiš. I u jednom i u drugom slučaju bit će uspeha. Ovaj. Tako ja da... želim puno uspeha. Čujemo vašu završnu reč. Evo ovako, ovaj, i kažemo ovaj, da svi oni, poručio bi svima, ovaj, dajmo malo strpljenja, poštujmo sebe i druge i verujemo bolje sutra. Hvala vam na gostovanju. Nema na čemu, hvala što ste mi pozvali. Ja sam veoma zadovoljan. Takođe, bio je to Miladin Stevanović Cakan, dakle, naš pilota, vama želim da i dalje ostanete na našem kanalu. Prijatno.